Ustanova za fizičku kulturu Valis organizuje dečji letnji kamp na kom će najmlađi imati priliku da prođu kroz obuku ronjenja, streličarstvo, školu jahanja, ali i mnoge druge aktivnosti. Veliko mi je zadovoljstvo da ispred stručno-pedagoške službe Ustanove za fizičku kulturu Valis najavim letnji kamp, za sad u tri termina, ali s obzirom na interesovanje možda čak otvorimo još jedan termin. Prvi kamp počinje od 10. traje do 12. dolazak na kamp je 10. u 15 časova, odlazak je 12. u 15 časova. Dečica, odnosno osnovnoškolski uzrast, će imati priliku u toku kampa da provedu vreme u našem kompleksu od tada, kažem, 3 dana, 2 noćenja. U sklopu noćenja je i u sklopu boravka je i doručak, ručak večera, naravno, i aktivnosti sve koje smo planirali za njih. Ko će brinuti o deci za to vreme i kako roditelji mogu prijaviti svoje? Pa evo ovako, znači na našoj stranici ustanove imamo broj telefona za prijavu. Brinuće o deci profesori fizičkog vaspitanja koji su zaposleni u ustanovi za fizičku kulturu. Oni će ih isprovoditi kroz aktivnosti, a imat ćemo u toku ta 3 dana goste. Pa sad navodim primer, samo imat ćemo školu jahanja, imat ćemo sokolarenje, u gostima imat ćemo ronioce sa ronilačkom opremom i sve one aktivnosti, da kažem, koje će sami profesori sprovesti, odnosno paljenje logorske vatre, jutarnja gimnastika uz himnu ujutru i tako dalje. S obzirom da nam je ovo leto onako promenljivo, ako bude bilo kiše, da li će se kamp pomeriti? Pa evo ovako, s obzirom da smo tu, da kažem, blizu u lokalu, lako je pomeriti kamp, nije uopšte sporno, ali vremenska prognoza najavljuje stabilno vreme za ovaj prvi deo. Mi ćemo pratiti vremensku prognozu i za druga dva, odnosno tri termina koja ćemo imati i bit će, da kažem, svi obavješteni blagovremeno. Ono što bi ja hteo samo da dodam vezano za ovaj kamp, da jednostavno mi kao stručno-pedagoška služba zaista želimo da deci utkamo neke uspomene i da je ovo nešto što će ih možda sutra i determinisati kada odrastu. Znači, da zdravo rastemo, da deca imaju, da kažem, nešto što će da ponesu sa sobom sutra kada budu odrasli formirani ljudi. Za više informacije obratite se Ustanovi za fizičku kulturu Valis ili posetite njihove društvene mreže.